Ćao, ja sam Stefan Efremov, dolazim iz Makedonije i pevam Kako posle nas od Saše Kovačevića. Ajde. Koliko njih sam ja bez imena ljubio, ko to zna, a srcu malo je i tad si me dotakla tim hladnim usnama. Ja dok pevam sam definitivno prepušten samo muzici i svom glasu, a i žiriju isto tako. Ja sam zato došao ovde, znam da je ovo mesto pravo mesto gde mogu da naučim lepe stvari i u vezi mog pevanja, a i ponašanju i to sve na sceni, tako da učit ćemo. Sve su bile bez. Pusti ga, taka. Samo ti si bila ta. Pušti glas. S tobom ništa. Slobodno. Evo anđele. Nema veze. Super, ajde. Kako posle nas da suncu vratim sjaj. Zašto imam utisak da kad bi pevao više, da bi ga to napustovalo, a? Mislim, kao da nema energije dovoljno. Kroz sladan vetar još ti čujem glas. Ali uva lepa boja ima. Ma dobar, nema šta. Dobar mali, ne. Nemam ovakvog muškaraca, realno. Kako posle nas da suncu vratim sjaj. Uvek mi je čast da pevam ispred njih. Nema bolje čustva. Oba puta si pevao prelepo, ali i prošli ovaj put si onako pevao do jedne granice, a mi moramo da vidimo da li mi možemo da probimo, to jest da li tvoj glas može probije taj limit, šta sve može sa tvojim glasom, a za to nam služi sledeća epizoda. Super si ti pevao, ali opet fali mi malo još tu snage. Ne znam da li se vi slažete, ali... Vidi, ja gledam golem potencijal u tebe, tako da... Da govorim. Ima nešto u tebe, u tvoj glas. Treba da te vidimo. Ja od mene imaš da li to znači da svo troje sigurno želimo da ga vidimo? Njega da. Ajde da ga zaštitimo. Njega da. Znači imaš 3 da, ali samo da ti kažem, nisu 3 da ko kuća. Nisu. Nisu. Naravno. Mislim, pričamo. Ja sam došao tu da učimo od najboljim, tako da ja se nadam da ćemo da učimo zajedno. Nego šta ćemo nego da učimo zajedno. Ajde, ćao. Hvala vam puno. Ajde, čao. Ja ću definitivno pokazati više u sljedećem krugu.